biohemijska laboratorija Spectra Lab u Smederevskoj Palanci. Najsavremenija oprema, širok spektar laboratorijskih analiza za celu porodicu. Hitne analize, rezultati u rekordnom roku, kućne posete. Spectra Lab u Smederevskoj Palanci u ulici Vuka Karadžića 111 pored hitne pomoći. Put do vašeg zdravlja. Laboratorija Spectra Lab. Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Na putu zdravlja. Kada je briga o bebi u pitanju, najčešće se oslanjamo na savete mama, baka i prijateljica koje su već prošle kroz majčinstvo i tu su da nam pomognu kad god zatreba. Neretko može da se čuje rečenica: ti si to radila još kad si imala 2 meseca, počeo si da sediš kad si imao 4 meseca ili nešto slično, ali stvarnost je drugačija. Ne postoje dve bebe koje su potpuno iste i koje žive potpuno isti život. Prva godina je najdinamičniji period u rastu i razvoju deteta, pa roditelji s razlogom strahuju i postavljaju često pitanja. Da li se moje dete pravilno i na vreme razvija? Da li je određena hrana baš ta koju treba da uzima u tom periodu rasta i slično pitanja? A dete u prvih 12 meseci života prolazi kroz značajne i korenite promene koje njihovo sazrevanje donosi. I upravo o tih prvih godinu dana života govorimo u današnjoj emisiji Na putu zdravlja. Moja sagovornica je doktorka Daliborka Isaković, pedijatar, načelnica dečijeg dispanzera Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci. Doktorka, dobrodošli. Hvala, dobrodošli. Prva godina života je veoma dinamična, kako za roditelje, tako i za samo dete. Od razvoja sedenja, hodanja, pričanja i konzumiranja hrane. Saveti rođaka, prijatelje su svakako dobronamerni, ali umeju da budu i pokrešni. Zato ste vi, lekari, u savetovalištima tu da pomognete kada je ishrana i razvoj u pitanju. Individualno je za svako dete, ali postoji nešto kroz šta prolaze sve bebe. Pa jeste. Najradosniji čin u životu svake porodice je dolazak bebe u kuću. Svaka beba je za sebe, vidjet će roditi posle kad dođe druga beba pa krenu da upoređuju prvu sa drugom, da njih dve nisu iste. Lepo je da se saslušaju saveti i prijatelja, rođaka, ali opet ono najmerodavnije je da se uvek nama jave u savetovalište i sve nedoumice koje imaju da rešimo zajedno. Znači, svaka beba je za sebe, počev od prvoporođene telesne težine i dužine, znači svi smo različiti i u visini i težini, pa sve ostalo, znači postoje ti neki okviri, naravno, rasta i razvoja koje uvek pratimo, ali svaku bebu gledamo, znači, pojedinačno. Dakle, svaka beba i spava malo duže, i ishrana, i kada je u pitanju i dojenje, tu je i sedenje, stajanje, dakle, sve ono, to je nešto zajedničko za bebe, ali svaka beba je individua za sebe. E sad da krenemo redom, ta prva godina života je kad se kod dece dešavaju te najznačajnije promene. Pa da možda napravimo jedan taj presek, da podelimo nekih tih po 3 meseca da idemo. Znači, beba od rođenja pa do 3. meseca. Uvek u ta 3 meseca nekako svi želimo da nam prođe onih 40 dana koji su veoma značajni i za majku i prvenstveno za bebu. Jeste, pa u stvari je najosjetljiviji, da kažem, period novorođenčeta, to je prvih 28 dana. Znači, najvažnije je u stvari da svaku bebu pustimo da nađe neki svoj ritam i ručkanja i spavanja, a da mi samo to ispratimo, naravno, koje je sve u redu. Što se tiče tih prvih mjesec dana, beba u tom periodu najduže spava. Znači, neki prosek je oko 20 sati, znači, budi se kad je gladna i kad treba da se presvuče.
Ima i tu naravno varijacija, neke bebe, ako su možda malo više gladne, onda promene taj ritam ručkanja, spavanja, pa roditelji kažu, pa to nije tačno, ne spava ni danju ni noću, stalno bi da jede. Znači, onda tražimo uzrok tog problema. Znači, najčešće u tih prvih mjesec dana malo su i mame posle porođaja i uplašene i malo dok taj oporavak i majke traje i beba je mala, znači dok se to malo ne ustali, najčešće je najbolje da dođu u savjetovalište pa da se izmerimo, da vidimo koliko je to napredovanje. U prvih tri mjeseca neki prosek je 20 do 30 grama dnevno, znači idemo ka tome da to postignu pa ćemo posle lako. U prva tri mjeseca beba ako leži na leđima, onda spontano okreće glavicu na stranu, ako je stavimo da leži na stomačiću, isto ona traži, trudi se da oslobodi disene puteve, također pomera glavicu, ali i na tom prvom pregledu u savjetovalištu uvek im kažemo da obrate pažnju baš na razvoj, znači glavice, jer sa puna tri mjeseca treba glavica da se drži, znači potpuno u određenom položaju, stabilno, znači da uspostave kontrolu glave. Zato je uvek preporuka i kada se hrane i kada se imaju kad nose bebu, kad spava beba, da se menja, znači strana, malo i na jednu i na drugu stranu u rukama, malo i u krevecu isto da menjuju, da ne dođe do krivljenja vratića u jednu stranu, pa da posle moramo malo da idemo i na fizikalni tretman. U tih prvih mjesec dana, naročito u prvom mjesecu, beba drži rukice više skupljene, znači šakice u pesnice. Pokažemo isto na tom prvom pregledu i vežbe koje se rade da bi se šaka raširila. Znači spontano beba i šire šake, nije to stalno, znači skupljena šakica, ali da se malo vežbama pomogne da se sa puna tri mjeseca šakica lepo raširi. Znači, sa puna tri mjeseca beba bi već trebalo da stabilno drži, znači kontroliše glavicu, da prati, znači i nas i svetlo, onako da pomera glavicu, znači da prati predmete, ljude, da guče i da nam se smeje. Ako to odradi i ako lepo naprede, onda nemamo razloga za brigu, idemo dalje. Dakle, to je ono što zapravo roditelji prate kod svoje bebe. Ukoliko svakako dođe do nekih promjena, da nešto uoče, naravno tu ste vi, lekari, u savjetovalištu, u dečijem dispanzeru, da to sve ispratite, da se ne iskomplikuje nešto, a ima dešavanje. Pa ima, znate kako, opet kažem, zavisi, ako je beba rođena sa dobrom težinom, dužinom, dobre ocjene dobila na rođenju i krene sve to svojim dobrim tokom, onda nema problema. Ako postoji neki zastoj, odmah, znači, manja težina na rođenju, lošije te ocene, znači, onda smo još opreznije, onda dajemo baš savjet onako da malo više roditelji i rade sa bebom i malo budnost bude veća što se tiče svega. U prva tri mjeseca beba uči taj refleks sisanja, gutanja, roditelji nekad dođu pa kažu zagrcnulo se. Treba imati na umu samo da beba sve mora da nauči. Znači ona ne zna da li da udahne vazduh i da proguta mlekance i onda se najčešće zbog toga to dešava. Znači samo trebamo da damo vremena. Da, i da budu roditelji strpljivi svakako. Pa jeste, mnogo strpljenja treba, to ono uz ljubav što je najpotrebnije. Koliko su, sad malo da popričam o onim praktičnim stvarima, ti dolazi kod lekara u savjetovalište u toku ta tri mjeseca, da li jednomesečno ili više puta? Pretpostavljam sve zavisi od deteta i od situacije sa detetom. Sve zavisi od deteta. U prvih godinu dana najčešće se viđamo u savjetovalištu i najčešće u prvih šest mjeseci. Znači, što zbog savjetovališnjih pregleda, što zbog vakcina. Tako da je to praktično jedanput mjesečno. Naravno, po potrebi, kažem, ako dođu slabije, beba napreduje, zakažemo kontrolu za 7 dana da vidimo kako težina ide. Ako pupčić nije srasto, isto, znači postoji uvek varijacija da se i češće viđamo, znači bilo koja nedomica da postoji tu smo. Svakako, da krenemo dalje, period do 6 mjeseci, nekako čini mi se tada je beba i živahnija i roditelji su se malo i privikli na taj period i na novog člana u porodici i na nespavanje i na plakanje. Pa jeste, već je malo opuštenija, da kažem, atmosfera. I sama beba je onako porasla, da kažem, i onda sve više prati i glasove i likove. U tom periodu već kreće da hvata igračkice jednom rukicom pa da premešta u drugu. To gukanje već posle prerasta u neki govor svake bebe koji onako na neki svoj način iskazuje i emocije i strahove neke. Već oko četvrtog mjeseca kreće da se pravi pokrete, znači oslanjanje na lakat, okretanje u stranu, znači bilo sa stomačića, bilo sa leđa, znači maksimalno je aktivna pa je treba maksimalno čuvati da nešto sa
kreveta, da ne padne se krvetića. Jeste. Kada je držimo, znači ona se već odupire nogicama o podlogu, što ne znači da je ona već sposobna za neko ustajanje, nego jednostavno to su refleksi koji pripremaju dalje telo za ono što treba da odradi. Roditelji sami pitaju i kada je drže, vide da je beba stabilna, koja je dobra dužina, težina, to lepo prati, dete već iz tog nekog položaja kad je uz nas kreće da se podiže, kaže da li možemo taj neki polusedeći. Može, i to nije nikakav problem. Ne forsirati naravno ništa, može i u kolicima čak kad se vozi neki polusedeći, jer oni će probati sve ono što mogu. Ne treba, znači, da ih tu nešto podupiremo jastučićima, šta mogu oni odrade, pa se vrate u položaj dok im njihovo telo dozvoljava. Imamo bebe, znači što se tiče ultrazvuka kukića, u trećem mesecu se radi prvi pregled. I imamo bebe koje već na tom prvom pregledu imaju jezgre okoštavanja, što ne znači da već sa 3 meseca treba da sede. Ali su one malo stabilnije i malo će ranije da probaju da sede. Kontrolni pregled, znači za njih ne treba, a bebe koje nemaju u tom periodu jezgra, sa 6 meseci onda se radi kontrola i najveći broj dece u tom periodu ima jezgre okoštavanja i naša doktorka koja radi ultrazvuk preporuči da već može da počne sedenje postepeno, znači 10-15 minuta u toku dana. Sve su to varijacije. Neka beba će da sedne sa 6,5 meseci. Stabilno sedenje po knjigama između 6. i 9. meseca. Znači, ne treba ništa forsirati, ne treba žuriti, polako, za sve što treba da odradi beba, treba prvo da sazri mozak, pa da bude svesna šta radi, znači mi ne možemo na silu da stavimo da stane, pa da napadne. Znači polako, samo da joj damo vreme. Dakle, evo pominjate da taj prvi kontrolni pregled kukića dečjih je u 3. mesecu, drugi u 6. I nekako svi čujemo, pa pojavili su se, ima tačkica. Upravo to ovo što ste rekli. To je tačkica, roditelji... To su ta jezgra okoštavanja, koja nam znači da je sa kukovima sve u redu, da nema nekakvog razvojnog poremećaja kuka, da beba može postepeno da sedi, da posle stoji, da krene da hoda. A šta ako se ne pojavi ta tačkica? Pa da vam kažem, to pratimo. Naša doktorka prati ovdje do 9. meseca, ako do tada nisu formirana jezgra, šaljemo dečjem ortopedu, znači i onda se dalje nastavlja praćenje, znači ako dete nije imalo problema do sada, znači što se tiče dužine, tu neku zastoju u rastu, najčešće se to pojavi, znači bilo da se ultrazvukom ili rengenom verifikuje i ne bude problem. Beba se nekako do tog perioda javlja uglavnom plakanjem, ali čini mi se da već od tog 6. meseca kad počne da sedi, tu su već i druge govorni, dešava se nešto sa bebom, kao da je čujemo i onda želimo da nam čuje, da kaže mama, tata i naravno bake, deke tu su prisutni. Pa jeste, kažem, one pričaju na neki svoj način, mi čujemo šta želimo da čujemo, desi se zaista da već u 6. mesecu neka beba kaže baba, mama, nešto tako iz slogova, može da se desi da neka kaže i celu reč, ali To mi želimo više da čujemo, važno je samo da prate sve, sada se u porodilištima radi odmah skrini sluha, znači to nam isto važan pokazatelj da je sa sluhom sve očuvano, pa će govor krenuti postepeno da se razvije. Važno je samo i da kad pričamo bebi, pričamo jasno, glasno, da to bude razumljivo, da ne tepamo, ne mazimo se, jer posle će taj način govora usvojiti i beba i posle onda dođe do sporijeg razvoja govora i onda moramo i kod logopeda. E sad, često mi čujemo u okruženju, verovatno mlade mame sa dečicom su u društvu, u igri i tako, i onda međusobno pričaju i sad jedna drugoj se verovatno i poveravaju, pa govore svakako moje bebe to uradila, moja ta, onda druga mama zato što beba to nije uradila i iste generacije. Da li treba da se zabrinu? Pa najčešće ne. Znači, kad se mi viđamo u savjetovištu i kada je sve u redu, znači, nema razloga. Kažem, najbitnije je da svako dete prati neki svoj ritam rasta. Kažem, ne može svako baš da u 6. mesecu ni sedne odmah, ni da progovori prvu reč. Znači, samo je važno, kažem, da je dete zainteresovano da prati predmete, ljude, da reaguje na zvuk, da u tom periodu već treba, znači, da i kockicama udara jednu u drugu, da baci. Znači, zavisi sve, kažem, od toga i koliko se radi sa detetom. Znači, tako da moramo malo da se potrudimo i mi da ih stimulišemo. Evo, pričali smo sada o pokretima bebe, o njihovim glasovima, ali nekako i za tih godinu dana govori se dosta i o ishrani. To je ono što čini mi se i najvažnije, da bi dete napredovalo i uvek dete napredovalo nakon posete savjetovalištu, pa za kilogram, pa za toliko grama, nekako. Eto, malo da baš upravo o tome govorimo. Svetska zdravstvena organizacija već duže vreme svim mladim majkama savjetuje da svoje bebe doje najmanje godinu dana.
Od toga se preporučuje da se beba hrani isključivo majčinim mlekom prvih 6 meseci bez ikakvih dodataka. Da li 6 meseci samo dojenje, doktor? Pa, da vam kažem, ja lično svaku bebu posmatram za sebe. Znači, opet kažem, najviše zavisi od te porođene telesne mase, znači ishrana može da bude samo prirodna, znači majčino mleko, može da bude i mešovita, kada mama nema dovoljno mleka, pa mi moramo u spodu da uključimo i neku adaptiranu formulu, ili može da bude potpuno veštačka. Znači, najbolje, najprilagođenije, najhranljivije i najviše zaštitnih elemenata ima majčino mleko. Najbolje kad može da se očuva do godinu dana. Preporuke su da i do druge godine bude, ako to prija mami i bebi. U prvih 6 meseci je zaista najvažnije. Znači, porođena je telesna masa treba u 6. mesecu da se udvostruči, a sa godinu dana da se utrostruči. Znači, ako beba tako lepo napreduje, kažem, ja lično ne uvodim ništa. Znači, mleko im je najvažnije u tom uzrastu do 6. meseca i zbog hranljivih i zbog zaštitnih elemenata. Sve ostale namirnice ješće posle tokom celog života. Te preporuke se menjaju. Sad su novine da od 4. meseca već može da se uvede nemlečna hrana. Nisu ni to greške, to može da se uvede možda kod beba koja malo slabije napreduje, znači pa da malo potpomognemo da to krene malo bolje. Ali, kažem, opet svaku bebu treba za sebe posmatrati. Ako je već pod najbolje iskoristiti maksimum. Šta kaže praksa vaša sa bebama u domu zdravlja, u savjetovalište kad dolaze? Da li, eto da kažemo, dete tih do 6 meseci beba ima, da li je doje, da li je još dohranjuju nečim? Pa, različito. Da, uglavnom, znači jeste različito, ali kažem, uglavnom poštuju preporuke, ako je dojenje, da to maksimalno iskoristimo i posle toga kad uvedemo nemlečno nekako malo i porastu, da kažem, razvije se čulo i ukusa i mirisa i može u tom periodu izbije već i neki zubić, pa malo bolje i žvaću, znači malo bolje prihvate tu nemlečnu hranu kad su malo porasli. Kažem, sve je to opet individualno, ali ta neka moja iskustva su opet da malo bolje ide kad do 6 mjeseci budu mleko. E sad, dosta se govori o tom majčinom mleku, izuzetno je važno to prvo majčino mleko. Kažu da je to najvažnija vakcina u životu jednog deteta. Pa to prvo mleko zove se kolostrum, znači ono se izlučuje okvirno oko 7 dana i ono je gusta, žuta tečnost koja sadrži najhranjivije materije. Posle toga je oko 7 dana prelazno mleko i posle toga luči se zrelo mleko. Nekad se mame pitaju da li je mleko dobro, znači ne postoji loše majčino mleko, pa kažu retko je, pa ono se menja, znači i jedan podoj nije isto na početku podoja i na kraju podoja ima malo više masti da bi zasitilo bebu, znači važno je za dojenje da samo imamo strpljenja i da bebu obročimo. Bez obzira što jesu preporuke da podoj ide po želji bebe. Treba imati na umu da i mame nisu fabrike mleka i da treba i one da se odmore, da mleko nadođe. Znači, što one više stavljaju bebu na dojku, podražuju se mlečne žlezde, više se mleka luči. Ali treba imati na umu i da je želudac mali. Ne možemo stalno da dodajemo nove količine mleka, nego neke okviri oko 3 sata da se obrok stvari. Naravno, nećemo mi da ostavimo bebu da plače za 2 sata. Treba je ponuditi. Možda treba samo 5 do 10 ml da bi bila sita. Kao isto ja preporučujem, ako beba spava 4-5 sati, neka se lepo naspava, onda kad se probudi znamo da je gladna, onda će lepo da se naručka i to je to. Ovako ako gledamo na sat, ne odmori se ni majka, probudimo bebu, njoj se spava, ne ručkaju se, pa onda to malo promeni taj režim ishrane. Dakle, zdravo je i za majku i za bebu. U prošlosti su žene, starije naše bake, svoju decu odgajale i na dojenju, ali neke koje nisu bile u mogućnosti, tu je bilo i to kravlje mleko. Sada se to ne preporučuje. Pa jeste, znate kako, imamo mi sad i sada roditelja gde je ishrana kod beba kravlje mleko. Mi naravno kažemo da to nije ono što je... Zbog bakterija. Najhranjivije jeste. I zbog toga što kravlje mleko, znači, sadrži veću količinu belančevina u sebi i tu dominira protein kazein koji je teško svarljiv, ima dosta masnih kapljica koje su veće, znači isto se teško vare, veliki je procenat i elektrolita što ne odgovara bubrezima, onda aminokiselina ima malo, znači mikroelemenata malo, vitamina malo, znači nema tih ni specifičnih ni nespecifičnih zaštitnih elemenata, može da dovede do alergijske reakcije i po koži i u digestivnom sistemu, pa da dođe do proliva, do povraćanja, tako da preporuke nisu da ono bude prva hrana. Ako već mora, opet do 6 mjeseci preporučimo da bude dvotrećinsko, znači recimo ako beba po obroku treba da popije 180 ml, 120 ml mlijeka i 60 ml vode, da bi ta voda razblažila tu veću koncentraciju belančevina i elektrolita, jer kažem i bubrezi se razvijaju i njima ne prija to što nije za uzrast predviđeno.
E sad, uz majčino mleko ili adaptiranu formulu ili kravlje mleko, sad opet sve to, beba mora da pije i vodu, ali tu je i vitamin D. Pa jeste, vodu treba ponuditi i tu su preporuke isto različite. Oko 80% u majčinom mleku i adaptiranoj formuli je voda. Znači, ako beba neće, nije ništa strašno, znači češće se desi da kad ovako krene toplo vreme pa malo se preznojavanje gubi tečnost, tad više unose vodice. U svakom slučaju treba im ponuditi, ako neće, kažem, nije problem, ako uzmu, znači da im nedovoljno je to iz mleka. A što se tiče vitamina D i samo majčino mleko, znači osim D vitamina, sve ostale vitamine sadrži u optimalnim koncentracijama. Vitamin D zbog toga moramo da dodajemo u toku cele prve godine da bi sprečili bolest rahitis. Kad je lepo vreme, kad ima sunca, prirodno se stvara, ali opet ne možemo mi ni u toku celog dana da budemo na polju da bi to pospešili. Da. Sad su nove preporuke da i u drugoj i trećoj godini, znači kad su zimski meseci, takođe dajemo deci vitamin D da bi ih zaštitili, kažem, tako da sve što možemo uradimo da preveniramo bilo koju bolest. E sad, kada se često se dešava da bebe nam plaču i on savijaju se grče, tu su i ti grčevi kod beba nekako neizbežni, i kako pomoći, šta se to dešava? Pa jeste, od treće nedelje do trećeg meseca je najčešći uzrast za kad postoje grčevi. Opet individualna stvar, neke bebe uopšte nemaju grčeve, neke imaju baš izražene, grče se rukice, nogice, beba se zacrveni, znači pitamo se kako da joj pomognemo. U stvari je to ono što sam već pomenula, znači razvija se refleks sisanja, gutanja, ako je beba malo više gladna pa malo halapljivije ručka, naguta se vazduha. I taj vazduh, u stvari, dok se ne izbaci iz želuca, iz creva, on pravi problem. Znači, nekim bebama bude dovoljno da podrignu, neke i štucaju, neke imaju gasove, neke grčeve. Znači, sve to samo zbog tog vazdušnog mehura koji treba da se izbaci iz creva, prosto rečeno. Nije ništa strašno, ali deluje neprijatno i onda preporučimo nešto od preparata. Ima ih dosta, bilo u obliku kapi, bilo u obliku čajeva, da malo smanjimo te probleme. Dakle, preparati su tu, da li može staro pravilo malo grejanje stomačića? Može i to pomaže. To su naše bake radile. Pa jest, malo masaža stomačića, malo grejanje i pomogne i to. Evo, govorili smo o tom majčinom mleku, ali pomenuli ste malo čas i mešovitu i veštačku hranu. Neke majke možda zato što nemaju dovoljno mleka u ishranu ubacuju tu adaptiranu formulu ili već nešto sasvim drugo. Da malo kažemo šta je ta mešovita, ali ili ta veštačka hrana. Eto. Pa mešovite, znači kad zbog manje količine mleka mama u spodoj, znači daje i adaptiranu formulu. Uvek preporučimo da ide prvo podoj. Znači da vidimo i koliko je beba gladna, koliko je u stvari te dohrane treba. Adaptirane formule su zaista one bazirane na proteinima kravljeg mleka, postoje standardne, znači jedinica koja ide do 6. meseca, dvojka od 6. meseca do godinu dana i trojka posle prve godine, i postoje specijalne formule koje su za deco koja imaju neki problem, recimo intolerancija laktoze ili refluksi, grčevi, znači i te specijalne formule se najčešće koriste do smirivanja tegoba. Znači, podoj pripreme 2-3 merice, znači po savetu lekara, zavisnosti od uzrasta, pa onda prema tome procene. Ako beba pojede, znači, svu tu adaptiranu formulu, onda je tu mleka vrlo malo podojem, znači, i onda praktično nema potrebe ni, da ne kažem, za mučenjem, ali i majka i beba, osim tog nekog emocionalnog dela koji je važan, naravno, ali što se hrane tiče, tu nemamo ništa od podoja. E sad, dolazimo do tog 6. meseca kada na neki način većina roditelja u ishranu svoje bebe ubacuje i dodatnu hranu, nemlečnu hranu, voće, povrće. Šta se prvo detetu daje? Nekako znam i ja kad sam imala bebu da je to na neki način krenuli smo od šargarepice pa krenulo je dalje i povrće. Pa jeste, to je onako važno ipak, iako je uzrast, kažem, ne ta 4 meseca nego 6, opet treba uvoditi okvirno između 3. i 7. dana, znači po jednu namirnicu. Baš zbog toga da bi se ispratilo da ne dođe do neke alergijske manifestacije na koži, da ne dođe do proliva, do povraćanja. Znači, pirinčane, kukuruzne kašice za početak, najbolje ako već postoji podoj, pripremati sa maminim mlekom ili ako je adaptirana formula sa njom, jer to je nešto što je već bebi poznato. Posle toga šargarepica, krompiri, znači
posle, kad već veće namirnice uvedemo, imamo mogućnost da ih kombinujemo. Samo kažem, važno je da ne žurimo i da nas ne zabrine ako prvo davanje hrane te nemlečne beba ili okrene glavicu ili to što smo joj stavili ona izbaci, znači moramo treba biti uporni. E sad, dešava se često da mame u toj nekoj žurbi želji kupuju određene te i kašice i uvode se u ishranu, ali čini mi se da je ono možda najlepše pripremiti sam i nahraniti one što je pripremljeno svoje dete. Pa jeste. Verujem da je to vi savjetujete u savjetovalištu. Da, da. Mislim da je onako najbolja varijanta, znamo što smo spremili, jeste, ovaj, ponudimo, varijante su, znači, kao i kod nas odraslih, nije nam svaka hrana, ni isto nam se ne sviđa, ni smo ni svaki dan isto gladni, e tako i sa bebom, samo znači toga treba da budemo svesni, pa kažu, jo, pa pojelo dve, tri kašičice, pa neće više, dobro, sljedeći obrok će onda da nadoknati, bit će gladno i nema problema, znači, ne možemo na silu, posle se desi, pojedu to što smo im dali, pa povrate, pa onda tek napravimo, znači, veći problem. Jest, tako da samo ne treba žuriti, mnogo strpljenja. Kao i kod nas, kada konzumiramo određenu hranu, postoje i neke alergijske reakcije, neželjena dejstva, pa pretpostavljam da to se dešava i kod beba, na određenu hranu reaguju, tu su alergije i tada mora da se reaguje. Dešava se to, doktorka? Pa, dešava se. Znači, ima slučaja, recimo, nije alergija, ali kad se uvede šargarepa, desi se da nam bebe budu žute, pa roditelji onako narančaste. Dođu, bilo da je samo lice ili po telu, zavisi koliko su šargarepe ručkali. To je nešto što je bezazleno. Čim je isključeno, jedno 7 do 10 dana, to bude sve u redu. Ali može da se desi, recimo, i nema pravila uopšte, svaka namirnica može da izazove alergiju ili oko usana samo, na primjer, ili može da bude po celoj površini kože ili samo crvenilo ili onako koprivnjača, znači naročito smo opretni kad se radi o mleku, znači jer postoji ta alergija na proteine kravljeg mleka, takvu decu onda šaljemo i gastroenterologu u Beograd da se to ispita, znači da se potvrdi ili ne, a i za ostale namirnice, kažem, važno je da ispratimo samo kakva je bila alergijska reakcija, da li se ponavlja, znači da bi znali zbog daljeg korištenja. E sad, kada govorimo o tim namirnicama do godinu dana, zato što se bavimo bebama, do godinu dana, evo, krenuli smo od šargarepice, krompirića, ali tu je i svo drugo, voće i povrće. Šta možda ne treba davati u tom periodu? Do godinu dana ne treba žuriti samo sa obojenim voćem. Znači, višnje, kupine, jagode, trešnje, maline, to ne davati, paradajz. Znači, to je ono što je obojeno, što može da izazove alergijsku reakciju. Ne preporučujemo med, lešnike, orahe, badem, znači, to isto nije baš prilagođeno. Do godinu dana isto je važno da napomenem, ne solimo i ne zaslađujemo ništa, deci. Kažu nekad roditelji, joj, nije ukusno. To je sve tačno, ali znači bubrezi su mali, još su u fazi razvoja, nisu sposobni da prerade kako treba, znači to što je više slano i onda ništa ne soliti, isto i sa zaslađivanjem, znači može da se razvije gojaznost kasnije, karije zuba, znači sve što možemo da spriječimo. Dakle, nema slatkiša, nema probanja čokoladice u tom periodu, možda malo kasnije. Možda, od 9. meseca poneka čokoladna banana. Da se proba. Da. Govori se o uvođenju žumanceta. Moram to da vas pitam. Dobro. Kako to reaguje? Kako deca reaguju na žumanci? Kada zapravo može da se krene sa upotrebom žumanceta? Zašto je važno da se uvodi? Pa, zato što je jako hranljivo, znači kao i meso. Preporučujemo da se uvede od punih 7 meseci. Po četvrtina, znači, pa postepeno povećavamo do celog žumanceta. 2 do 3 puta nedeljno posle ne bi trebalo da bude češće. I najčešće sa žumancetom nemamo problema. Alergen je belance, pa i njega, malo pre sam zaboravila da kažem, znači tek preporučujemo posle prve godine, znači, jer samo žumance nam ne smije. Što se mesa tiče? Pa meso može, već od 7. meseca, znači, može fileće, juneće, teleće, znači, do godinu dana ne davati svinjsko meso, ovo može, džigerice, znači, sve to može od 7. meseca već postepeno. Samo da nam bebe fino ručke, je li tako? Da, sad, nekako da se vratimo na jedan deo koji ste već pomenuli, negde do 6. meseca bebe treba da udvostruči težinu, jeste tako rekli, do godinu dana da utrostruči. Šta određuje tu težinu deteta? Verovatno koliko se unosi hrane, ali
tu je i genetika, i pol, i rast. Opet kažemo, i vraćam se na sam početak, na taj izlazak iz porodilište, na tu ocenu koju beba dobija, yes, pretpostavljam yes. da je to. Pa sve utiče, znate, mi imamo i te naše tablice rasta, tu uvek mi nekad popunjavamo kad su roditelji tu, nekad, uglavnom kažemo kako beba napreduje, znači pratimo i visinu roditelja da bi posle videli prosek neke visine bebe, isto i sa težinom, znači ako postoji neka dilema da li je beba neuhranjena ili previše uhranjena, konsultujemo i endokrinologa, znači maksimalno onako ispratimo, ovaj, jer kažem, najintenzivnije rasti u toj prvoj godini i tada je najvažnije da, da sve što možemo vidimo da, da sprečimo ako postoji neki problem. Evo, pomenuli ste i gojaznost, pa problem u porastu. Pa kako raste procenat odraslih koji su gojazni, tako raste i procenat dece koje su teže nego što bi trebala biti. Imamo slatku bucmastu decu, ali to mora ipak da se koriguje. Šta kažete takvim roditeljima? Verujem da ima roditelje čije su dečica bucke male, je li tako? Sve je to tako slatko, ali kasnije može da napravi problem. Pa može. Znači, do 6 meseci ja lično opet ne pravim problem. Znači, to kad su bebe na poduju, znači, napreduju, posle toga već kad krene to sedenje, pa kad krene stajanje, hodanje, znači trebalo bi da i to što su unela hranom, ono, budu aktivna i to dođe na neku normalu i ne pravi problem. Ali ako nastavimo da uz hranu dajemo i neke grickalice, bilo slane, bilo slatke, i od sistematskog do sistematskog pregleda težina se povećava, onda uvek skrenemo pažnju, damo savet o ishrani, zakažemo kontrolu težine na 3 meseca da vidimo da li su to ispratili, baš zbog toga da preveniramo kasnije možda šećernu bolest, povišen pritisak, znači i druge komplikacije koje su povezane sa gojaznošću. Dakle, mala dijeta. Pa jest. E sad, neke su bebe prirodne malene, ali dok dobijaju na težini, dok rastu, nema problema. Međutim, ako beba gubi na težini ili ako ne dobije na težini nekoliko meseci, vi to pratite u savjetovalištu i razgovarate sa roditeljima i tu mora da se pomogne. Jeste, tada reagujemo, tada je baš bitno, ovo što vam kažem, i konsultacija ili gastroenterologa, znači da vidimo da ne postoji neki problem sa želucem, crevima, i konsultacija endokrinologa da ne dođe do nekog problema sa žlezdama, znači sa unutrašnjim ili spoljašnjim lučenjem, znači zato mora to dete da se ispita za dalje. Znači, čak i kad su roditelji male visine ili težine, znači opet smo oprezni jer pratimo bebu, znači možda možemo da maksimum rasta njenog izvučemo bez obzira na onu konačnu visinu roditelja. Evo, pomenuli smo zapravo i ja sam i rekla da je to majčino mleko zapravo ta prva vakcina na neki način za bebu da se stvara imunitet kod deteta, ali do tih godinu dana bebe dobijaju određene vakcine. Jeste. E sad malo da pomenemo, može i to da... Pa može. Majčino mleko, znači, kažem, osim hranljivih, sadrži i te humoralne, celularne, znači zaštitne faktore, naročito taj sekundarni IgA, bogato je aminokiselinama, cisteinom, triptofanom, znači koje nam pomažu da se razvija mozak, retina, znači, zato i kažem, najbolje iskoristiti maksimum iz njega. Ali ne može baš ni samo mleko potpuno da nas zaštiti. Tu su i vakcine, znači naše bebe u porodilištu primaju 2 vakcine. Vakcina je jedna protiv tuberkuloze, BCG vakcina, ona se daje u jednoj dozi i sa njom završavamo u porodilištu. Prva doza vakcine protiv žutice se prima u porodilištu i ta vakcina se daje u 3 doze, tako da nju posle nastavljamo, u prvom mesecu se posle daje druga doza kad se jave nam u savjetovalište, znači onda treba da, ako je sve u redu, ako su bebe zdrave, da prime drugu dozu vakcine protiv žutice. Za dečicu koja su nam rođena sad od 1. januara 2018. Uključena je još jedna vakcina u taj kalendar obavezne imunizacije, to je vakcina protiv pneumokoka, Simflorix vakcina, jer do 2. godine malo su češće infekcije uha, upale pluća, mozga, znači koje pneumokok izaziva, pa da to sprečimo. Znači, kad bebe napune 2 meseca, onda nam dolaze u savjetovalište da prime tu vakcinu protiv pneumokoka i pentaksin vakcinu. To je petovalentna vakcina protiv dečje paralize, difterije, tetanusa, velikog kašlja i oboljenja koje izaziva hemofilus influenza tip B. I te obe vakcine daju se u 3 doze, razmak ne sme da bude kraći od mesec dana, znači onda
nam se javljaju i tako. Znači, ako je sve u redu, na mjesec dana da prime 3 doze te vakcine i sa punih 6 mjeseci 3. dozu vakcine protiv žučice. Znači, to je neko najčešće viđenje u savjetovalištu, kažem, i zbog sistematskih, i zbog pregleda radi vakcinacije, i tad imamo najviše vakcina. Posle imamo jednu pauzu do 9. mjeseca, kada u 9. mjesecu imamo samo sistematski pregled, tada nemamo vakcinu. U 9. mjesecu već bi beba trebala da stabilno sedi, izbio je već neki zubić, 2 ili 4, opet individualna stvar, stoji uz pridržavanje, već zna i neku reč da kaže, reaguje kad kažemo idemo u šetnju, hajde da ručkamo, znači već prati prilično i u tom periodu, kažem, baš to pratimo, znači da li beba zna sve da odradi šta treba, da li stabilno stoji. Posle se sljedeće vidimo u savjetovalištu sa punih godinu dana, tad nam je sljedeći sistematski. U tom periodu beba bi trebalo onako već da uz pridržavanje krene i da hoda, već se fond reči povećava i tada imamo vakcinu protiv malih boginja za uške i rubele i posle 18. mjeseca imamo sljedeći sistematski i to nam je okvirno i neki period kada nam primaju takozvanu revakcinu, odnosno završnu vakcinu pentaksim vakcinom. I onda smo do polaska u školu sa vakcinama završili. Evo, nekako govorimo o tih godinu dana i roditelji, baš kada je u pitanju prvo dete, mnogo vode računa o svemu tome, briga je tu najvažnija, i ishrana i kontakt i rad sa bebom, ali i održavanje higijene. Međutim, pretpostavljam da se vi susrećete i sa možda drugom stranom priče. Pa jeste, znate kako, nažalost nije baš materijalna situacija kod svih ista i ima slučajeva gde i mnogo utiče i to. Znači, loša higijena, loši uslovi života, znači utiču da su nam te bebe često bolesne, da iz infekcije u infekciju su, ne mogu kažem baš nedeljno, ali vrlo često su u dispanzeru, znači tamo gde su bolesna deca, onda odlažemo vakcinu, onda oni ne napreduju lepo i onda sve to ima utjecaj. I u tih prve godinu dana moram da vas pitam, koje su to najčešće bolesti kod te dece, a dešava se da budu malo i bolesni i da bude malo i temperaturice i kijavice i prehlade? Najčešće to. Temperaturica, moramo da budemo najoprezniji opet u tih prvih godinu dana kada je samo temperatura, jer je ona simptom mnogih bolesti. Znači, naročito ako bebu pregledom ne nađemo ništa od tegoba, odnosno ne verifikujemo pregledom da ima nekih znakova upale. Onda obvezno radimo jednu kontrolu krvne slike, pregled urina, da vidimo šta se tu dešava. Može da se desi da ta temperatura i bude virusnog porekla, može da se desi da bude i zbog zubića, znači nekad je praćena kijavicom, kašljem, nekad budu malo i stomačne tegobe. Česte su nam upale ušiju kod bebe u tom periodu, zato što taj sekret iz nosića lako odlazi ušne kanaliće i onda lako dovodi do upale ušiju. To je ono što je onako najčešće u prvi godinu dana. E sad, kada su u pitanju lekovi i bebe, tu pretpostavljam da je paracetamol opet u određenoj dozi i kroz težinu kao lek za snižavanje temperature. A što se antibiotika tiče, da li se oni daju tih prvi godinu dana? Pa daju se, prema potrebi. Moraju zbog infekcije. Zbog infekcije, znači kad mi imamo verifikovanu, uradimo krvnu sliku ili pregled urina, imamo recimo infekciju mokraćnih puteva, bakterijski jeste, mi moramo, ili upalu grla uva, znači tada treba i tada uključujemo antibiotike. Ako je to nešto što je virusnog porekla, onda paracetamol, što kažete, znači prema težini na 6 sati kada je temperatura preko 38 stepeni, nadoknada tečnosti. To je ono što je najvažnije. Da. E sad, nekako da polako zaokružimo, majčinstvo je posao koji traje 24 sata dnevno i kada je beba mala i kada je odrasla osoba, možemo slobodno to da potvrdimo. Mame nikad ne prestaju da razmišljaju i brinu svoje deci. Neprestano se razmišlja o tome jesu li sve bebine potrebe podmirene, da li je detence srećno i zadovoljno. A verujem da bebe to i prepoznaju i ako su živahne, raspoložene, i to vi primetite i verovatno dajete i tu pozitivnu ocenu i na sistematskim pregledima i na tim redovnim pregledima. Jest, pa ja opet kažem svim mamama koliko god mogu da se opuste malo, znači da prate neki ritam svoje bebe, plač kao najčešći, da kažem, zvuk u prvih mjesec dana, i to treba da nauče da razlikuju, da li je to plač zato što želi beba da se uzme ili zato što treba se presvuče, što je gladna, znači malo i to da nauče da razlikuju. Važno je, kažem, da malo budu opuštene, jer svaki strah oseti i beba. Pa je posle i ona uznemirena, plačljiva. Naravno, ne možemo ni mi da se isprogramiramo. Svako ima još neke druge obaveze, osim same bebe, sve to utiče. Ali prvenstveno je beba.
najglavnije. Na prvom mestu, jest. I tako, to je roditeljstvo i najvažniji ispit koji mora da se položi. I nekako čini mi se da možemo da zaključimo ovu emisiju jednom izrekom Dositeja Obradovića koji je rekao: daj detetu osmeh, ono će tebi dušu. Mislim da je to time sve rečeno. Je treba ih voleti, paziti i oni će uzvratiti. Doktorka, hvala vam najljepše za ovu priču o bebama, o njihovom rastu i razvoju, ishrani do godinu dana. Verujem da mlade mame i tate znaju uglavnom, ali naodmet nije ponoviti i podsjetiti ih na ono što se dešava u kom periodu života tih prvih godinu dana. Verujem da vas i pitaju i upravo ono, šta ako moje dete nije isto uradilo kao i druga beba. Ali svako dete je individua za sebe. To je najvažnije, znači da je svako dete za sebe i da, kažem, samo ga podržimo da raste na svoj način. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Poštovani gledaci, to je bilo sve u današnjoj emisiji. Moja sagovornica je bila dr. Daliborka Isaković, pedijatar u Domu zdravlja Smederevska Palanka, načelnica dečijeg dispanzera. Hvala vam što ste i ove nedelje bili uz nas. Vidimo se sledeći put. Svako dobro. Biohemijska laboratorija Spektralab u Smederevskoj Palanci. Najsavremenija oprema, širok spektar laboratorijskih analiza za celu porodicu. Hitne analize, rezultati u rekordnom roku, kućne posete. Spektralab u Smederevskoj Palanci, u ulici Vuka Karadžića 111, pored hitne pomoći. Put do vašeg zdravlja. Laboratorija Spektralab. Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55.